Bivši pomoćnik američkog državnog sekretara Mark Kimmitt je za BBC govorio o značaju Isfahana i zašto ga je Izrael izabrao za mesto napada. Isfahan je zaista centar iranskog nuklearnog programa u smislu obuke, istraživanja i neki bi rekli razvoja iranskih nuklearnih sposobnosti. Dakle, verovatno bi tu pogodio Izrael, jer najveći strah Izraelaca nije raketni napad danas, već nuklearni kapacitet sutra, rekao je on. Američki zvaničnici rekli su CBS-u, američkom partneru BBC-a, da je izraelska raketa pogodila Iran, ali su razmere napada tačan cilj i da li je cilj pogođen i dalje nejasni. Nuklearna postrojenja u Isfahanu su bezbedna, kaže iranska državna televizija.